I veliki pozdrav svima, dobrodošli u četvrtu epizodu karijere sa Fiorentinom. Vidim da vas je već kao i uvek stiglo dosta, tako da uradimo naše standardne pozdrave. Marko pozdrav, Aleksandre pozdrav, Đorđe pozdrav, Luka pozdrav, Mihajlo pozdrav, Luka pozdrav, pozdrav Pro, pozdrav Nemanja, pozdrav Mihajlo, pozdrav Adrian, pozdrav Srećko. Mislim da vas je već solidan broj tu, tako da možemo okrenemo. Dakle, pozdrav Đorđe. Dakle, četvrta epizoda, karijera sa Fiorentinom. Nalazimo se pred zimskim prelaznim rokom, gde ćemo dosta toga uraditi. Dakle, bavit ćemo se transferima malo više u ovoj epizodi. Naravno, bit će tu i par utakmica. Do kraja, odnosno do početka zimskog prelaznog roka imamo 4 utakmice. 3 mogu da se svrstaju kao lakša, to su Specija, Empoli i Sampdorija. Tu bi bilo zaista dobro da uzmemo barem 6 ili 7 bodova. I onda imamo gostovanje Napoliju koje ćemo igrati, zatim idemo pravo na prvi i idemo ovde dan po dan, dakle sve mečeve ćemo duže simulirati iz prostog razloga jer želimo se bavimo transferima, dakle 30 dana da se pojačamo, tako da danas će to biti fokusa, u četvrtak ćemo završiti prvu sezonu i naravno bit će apsolutni cilj top 6, tako da eto jedna sigurna utakmica, verovatno ćemo ući na njih par. Što se tabele tiče, na tabeli smo prvi i to je ogromno iznenađenje s obzirom da zaista nisam ni izbliza to očekivao. Cilj nam je ove sezone top 6, imamo 27 bodova, jedan bod više od Atalante, Verone treće, Inter je četvrti i toliko bodova kao Inter imaju i Torino i Sassuolo, a po 21 Napoli i Milan, kao što možete vidjeti, dakle Juventus tek 9, isto 21 poen, ali sve je tesno, vidite prosto tabelu, svakog može da stigne, malo smo se izdvojili mi, Atalanta i Verona, ali vidjet ćemo kako će to biti na kraju, i skupa smo ispali, a što se tiče ekipe, da preletimo i to pa da lagano krenemo, sa ovim ko je još stigo, Bajko pozdrav, Mirko pozdrav, Andre pozdrav za tebe, Petre pozdrav, Leo pozdrav, Dejo pozdrav, Mirko, pozdrav, Luka, pozdrav, dobro, ok, za sve koji ste stigli, krenuli smo pre par minuta, tako da nije ništa strašno. Ekipa izgleda ovako, Zagovski na golu koji nam je jedan od najboljih golmana, mislim, jedan od najboljih igrača u ovoj karijeri, zaista Zagovski brani sve što može da odbrani, zaista neverovatan. Desni bek od Jozola isto odličan, tu su Milenković i Kvarta na pozicijama štopera, odlični, talentovani momci. Senteljaša smo doveli, prodali smo Biragija, doveli smo Senteljaša i Španije, odličan levi bek, za sad se pokazao fino. Torreira, zadnji vezni, ali nažalost vraća se u Arsenal na kraju sezone, ako ga ne otkupimo, ali dosta nam je skup, tako da verujem da ćemo tu gledati već nekog drugog igrača za narednu sezonu, isto važi i za Odrio Zolu, ali ove sezone ćemo probati sa njima da uradimo šta treba. Kapitan Bonaventura 79, dobili smo jednu ponudu, svi ste htjeli da ga prodamo, međutim zažio sam ipak malo više Aston Villa, tako da ga na kraju nismo prodali. Kasto Vili na sredini, isto 79, možda naš najbolji veznjak za sada, i u napadu Kaljehon, Gonzales i Dušan Vlahović koji je najbolji i strelac i asistent prvenstva trenutno, tako da nema greške s njim. Druga ekipa, evo da preletimo i to na brzaka, dakle na golu će biti, na golu je Rosati u drugoj ekipi, dovešćemo, dolazi nam Svilar 1. januara, tako da imat ćemo rezervnog golmana, Venuti, Nastasić, Igor, Terzić, Pulgar, Lukić, Ebimbe, Četki, Kokorin i Sotil, dakle ima tu mesta za napredak, možemo se pojačamo, naročito na poziciji štopera, mislim da smo tu dosta tanki, da nam treba jedan talentovani štoper, tako da ćemo verovatno tu poziciju gledati za zimski prelazni rok, ali o tom potom, imamo još dotle, dakle idemo sada da simuliramo 3 utakmice brzo, pa idemo na duel sa Napolijem, preleteli smo sve ovo što je bilo bitno, tako da idemo lagano, dakle do već meča s Napolijem, 3 utakmice između, dakle Specija, Empoli i Sampdorije, idemo pravo na 17. moramo ovako, prosto da bismo išli nekom brzinom da igramo najbitnije utakmice, da radimo transfere, a opet volio bih da igram sve, ali prosto je nemoguće. Pozdrav Adriane, pozdrav Milana, pozdrav Miloše. Dobili smo Speciju 2-0. Igra na karijeru s Watfordom, mlada ekipa, da, Watford je zanimljiv za karijeru, imali smo već Watford, ja mislim, prošle sezone. Protiv Empolija u gostima, šta će biti protiv Empolija, 4-0 pobjeda. Vrati Riberija, Riberija ne možemo da vratimo jer je tek prešao u Salernitanu, inače bi ga vratio. Menje Kaljehona, dolazi nam Jonathan Ikone. Ikone ćemo dovesti u narednom prelaznom roku, dakle Kaljehon će da odradi ovu sezonu sa nama.
A Ikone koji inače je došao u Fiorentinu za 15 miliona plus bonusi će nastaviti sa nama. Dakle, dobili smo ovde sve tri utakmice, možemo zaista biti prezadovoljni, dakle, i Empoli, i Speciju, i Sampdoriju, i to uz dobru gol razliku, tako da idemo u Napoli sa dosta vezanih pobjeda. Račić se povezao sa Fiorentinom, ako budemo dovodili Veznjaka, uzet ćemo ga obzir sigurno. Jović, Mitrović, Tadić, pa možda je Mitrović najrealnije, možda i Jović, ali ako budemo prodali Vlahovića, vidjet ćemo još. Kako dovodiš igrača koji mi ističe ugovor pa da govoriš da dođu na kraj sezone besplatno, evo kako to da uradite, mada u prvoj sezoni to je onako dosta teže, jer sada klubovi produžuju za razliku od prethodnih FIFA ugovor igračima, makar u prvoj sezoni, dakle idete Global Transfer Network, to mi u principu ne koristimo jer ja se uzdam u vaše znanje koga da dovodimo. Idete ovde Add New Instruction i pogledate, dakle, igrač mora da ima 23 godine da bi mogao tako da dođe, znači stavite 23, stavite ovde godine koliko god hoćete, evo recimo 40, i stavite ugovor da ima godinu dana i on će vam naći tako igrače. Dakle, to je način da nađete takav tip igrača, dakle, kome ističe ugovor. Samo ovde da obrišemo sve što treba. Dobro, nastavljamo dalje. Dobili smo pozajmicu za Terzića, međutim to ćemo odbiti. Terzić će ostati kod nas ove sezone da se razvija. Idemo da vidimo šta se desilo sa timom posle ove tri utakmice. Za sada nema nikakvih problema. Deluje sve dosta dobro protiv Napolija. Završavamo ovaj, da kažemo, zimski deo sezone. I to imamo tri boda prednosti odnosno na Napoli i na Milan. Dakle, malo se promenila tabela, Verona je malo posustala. Mi smo prvi 36 bodova, Milan ima 33, Napoli 31, Atalanta Inter po 31 takođe, a Verona sa Sassuolo po 29. Gde je Juventus? Juventus i dalje 9 i 28 bodova, Lazio 24, Roma samo 22, oni su malo razočaranje. Ali dobro, vidjet ćemo kako će to izgleda. Imamo risk of losing two players, da vidimo koji su to igrači kojima ističe ugovor. Callejon i Rosati. Callejon će otići na kraju sezone definitivno. Nećemo ga prodavati, već ćemo ističe ugovor, dakle gledat ćemo budemo što realističniji. I do sati, ja mislim, čak ide u penziju, tako da njima nećemo produžavati ugovore. Slobodni su da izaberu novu sredinu. Naša ekipa, kako izgleda? Izgleda super, a evo i kako. Dakle, Zagovski, Ozizola, da li neko napredovao? Kvarta je sada 78, Senteljaš je 77, Vlahović je 81, tako da oni su svi napredovali. Nastasić je napredovao, sad je on 77, Lukić je 77, Čerki 75, dakle, i Kokorin 76. Dakle, fino napreduje ekipa, iskreno, za ove tri utakmice. Eto, tri pobede i odmah sve ide pozitiva. Idemo na preskonferenciju, pa na stadion Diego Armando Maradone da igramo. Odličan je Ikone, nema šta. Pa, iskreno, nisam ga puno gledao. Nisam puno gledao Lille, ali pretpostavljam da jeste. Fiorentina pravi baš ozbiljnu ekipu i bit će to, borit će se za Evropu naredne ove sezone sigurno. Da li ovaj tim može da uđe u Evropu, reći ćemo, osjećamo pozitivnu energiju, naravno. Prvi smo na tabeli posle 17 kola, zašto da ne? Dalje, da li protivnici sada budu zabrinuti, reći ćemo da su momci u dobri formi i poslednje je pitanje i dalje se ne menja ovaj tim moral. Ovo je faktički meč za 6 bodova, ko će pobediti? Reći ćemo na našem najboljem nivou, pobedit ćemo bilo koga. Adama Cote, Zahar, Renata Sanchez, Soboslaj. Callejon je loš igrač u realnosti, ne bih se složio. Callejon je odličan igrač sa sjajnom karijerom, zaista veliko ime. Da pogledamo Napoli, Meret, Malkuit, Manolas. Manolas inače idu Olimpijakos, ko nije ispratio. U stvarnom životu Koulibaly, Guerreiro, pojačali su se na poziciji levog beka, tu su onako bili ranjivi. Po mojom mišljenju Mario Rui i Gulam nisu taj neki nivo. Fabian Gravenberg, Deme, odlično, odlično povećanje, Gravenberg, Lozano, Osimhen, Insigne, dakle veoma, veoma jak Napoli. Idemo samo da vidimo dresove, dakle oni će biti svetlo-plavi, tu nema nikakve dileme. E sad, možda je bolje da mi budemo ljubičasti, mislim da je dovoljno velika razlika da se vidi, tako da bit ćemo ipak u ljubičastim dresovima da bi se prosto videlo kako treba. 5 minuta ultimate, idemo pravo na utakmicu, pa da vidimo što možemo najjača postava igra, nemamo ovde šta da kombinujemo. Kojeg napadača dovedemo u karijeri sa Arsenalom? Pa, eto, Vlahović se povezuje sa Arsenalom intenzivno, iako njegovi agenti nisu još pregovarali sa Arsenalom, opet povezuje se i vidjet ćemo iskreno. Bilo bi interesantno, ali
čak bih i voleo, ali mislim da on nije tip napadača za Arsenal, ali Arsenal zaista ima sjajne mlade igrače i pada sneg divno. Arsenal ima sjajne mlade igrače koji bi bili iza njega, dakle Saka, Smith Rowe, Martinelli, Edegor, i to bi zaista bila možda najperspektivnija ekipa na svetu sa, već je sada, ali sa Vlahovićem bi to dobilo još jednu dimenziju. Pada sneg u Napulju, nešto se ne vidio često, Napulj je na jugu Italije. Richarlison, da, Richarlison, dobar, dobar Richarlison. I krećemo, da, linije mode da budu crvene kad padne sneg, vidi se sve dovoljno, Napoli, eto, možda malo, ova njihova nebesko-plava boja nije baš najzahvalnija, ali na kraju krajeva nije ni bitno, sasvim se dovoljno vidi, igrali smo i u težim okolnostima. Koulibaly, ili Koulidedi u stvari, Insigne. Deme ovde za Osimhen, naprati ga Milenković, Osimhen, Insigne, Gravenberg, Fabian, brani Zagovski. Brani Zagovski, brani još jednom Zagovski, sjajni Zagovski ovde. Dobra je prilika bila, Gravenberg se prikrao. Gravenberg je odlično, odlično odigrao, da vidimo sada da li Vlahović može tamo da nađe, ne može. Pročito je to Guerreiro. Deme. Osimhen na stranu za Insigne. Insigne se inače povezuje sa Toronto, verovatno će nastaviti karijeru u MLS-u. Sjajno još jedna odbrana Zagovskog. Da vidimo, imali opet kontre. Bonaventura za Vlahovića, moramo da odložimo. Torreira. Tražimo tamo, međutim Guerreiro opet na mestu. Guerreiro postavljen na stay back, dakle neće ići previše ofanzivno. Vidite da ipak stoji pozadi, ne ide previše u napad. Inače, on sjajan, ofanzivni je jedan od najboljih lagbackova sveta, ako mene pitate, Guerreiro, fenomenalan za ekipu Borussije. Još jednom Osimhen, još jednom Zagovski, dakle, Zagovski i Inform. Fenomenalna odbrana, pozdrav Nemanja Neđić, pozdrav Ivan Trupković. Popov je mnogo dobar mlad štoper iz Dinama iz Kijeva, ne košta puno. E da, Popov je dobro rešenje, Đorđe, vidjet ćemo, kažem, verovatno će biti prioritet štoper, možda i to neko krilo još dovedemo. Umesto Sotila, ali o tom potom Lozano ovde šutira, lopta za Gravenberha, Gravenberg, Milenković blokira i bit će korner, još jedan korner, loše vratio loptu ovde, čini mi se Castrovilli. Lopta je za Insigne, Guerreiro. Insigne. Guerreiro. Manolas, Guerreiro, ne može, ovo je blokirano, Torreira ovde uzima loptu, Callejon. Malo nam igrača krenu u napad i onda moramo ovako da usporimo. Imali smo potencijalno pas za Callejona, ali nisam se usudio. Hoću da napravimo malo više pozicije i napad. Ide lopta ovde za Gonzalesa. Gonzales, tražimo tamo Callejona. Callejon glavom! Callejon glavom, iskreno gađao sam Vlahovića. Lopta ga je preletela, došla do Callejona. Ali evo, neko je napisao da je Callejon loš u stvarnom životu. Evo, Goran... Nisi u pravu, Gorane, šta da ti kažem, evo, u igrici je makar dobar što se ovoga tiče. Sjajan, sjajan gol ovde prosečao, ja nije ga ispratio, da, Koulibaly je otišao van svoje pozicije i zakačio loptu Meret, ali udarac je bio toliko precizan da vodimo 1-0. Eto, Jorge Callejon, ne znam koliko je golova u životu dao glavom, ali evo, kod nas veoma, veoma bitan gol. Štoper Zagović, ako mu je dobar rating, da, ali mislio sam da dovedemo nekog malo perspektivnijeg štopera, moramo već da gradimo tim za drugu i sveću sezonu, mora igrači da napreduju, mada i Zagović isto sjajan, ali on čini mi se već ima nekih 30 godina, Torreira ovde za Callejona, tražimo Bonaventuru, Bonaventura, međutim, odličan Manolas. Biće Manolas fenomenalno pojačanje za Olimpijakos, zaista Olimpijakos ima jako, jako dobru ekipu, puno iskusnih internacionalaca, Mvila, Valbuena, Sokratis, Ruben Semedo, El Arabi i tako dalje. Lopta ovde za Lozana, Lozano 1-1. Lozano 1-1, previše su bili razmaknuti Milenković i Kvarta, ali šta da radim. Sjajan gol ovde Lozana, 28. minut, 1-1. Da, ovde lepo Gravenberg je otvorio, kao što vidite, odvukao je Milenkovića skroz Gravenberg i samo je protočio Lozano, otvorio mu se prostor. Tako da, 1-1, već imamo veoma, veoma zanimljivu utakmicu. Gonzales. Vlahović. Za Lukasa Torreiro.
Bonaventura, ovo je faul, možda i za neki ozbiljniji karton, ovo će biti crveni. Da, start sa leđa s dve noge Demea, potpuno nepotreban faul, mislim prošao sam, ali sa dve noge iza leđa, ovo je klasičan crveni karton, ovde nema šta previše da se priča. Potpuno nepotreban, prošao je Bonaventura, suda da dva kapitena i evo Deme, da evo ide odmah izmena, izlazi Lozano, ulazi Zambangiza, dakle, bit će ovde interesantno, Milenković, ne znam kakav udarac ima, neću sada da ispitujem, Kaljehon šutira, ali Kulibali na mestu. Imamo igrača više, ovo je dobra stvar, s obzirom da je Napoli vrlo brzo izjednačio, ali imaju objektivno kvalitetniji tim, sad mi moramo da iskoristimo našu prednost. Bonaventura za Kaljehona, ide ovde Kaljehon, prolazi, bit će ovde centar šut na Vlahovića, Vlahović brani Meret, Kulibali interveniše na kraju. Torira, Kasovili, jao, hteo sam ovde Bonaventuri, nije me poslušao džojstik. Osimen, Gravenberg. Malkui, Gravenberg za Osimena. Hoće snimati vikend specijal, pa vidjet ćemo, to još ću da se dogovorim sa klubom. Ovde lopta za Fabijan, ali Zagovski još jednom impresivan. Znamo koja pozicija, na kojoj poziciji smo mirni. Tražimo tomu sjajan pas Torire za Kaljehona. Kaljehon je znači bivši igrač Napolija. Tako da dao je gol protiv svojih. Igrao je za Real i za Napoli. Sjajna karijera zaista. Gravenberg i na kraju za Fiorentinu. Sve lepi gradovi, veliki klubovi. Reprezentativac Španije. Šta više da poželi čovek od fudbalske karijere. Senteljiš. Imamo još jednog Španca. Gonzales ovde nije otišao loptu u aut i sada prolazi Kasovili. Da vidimo da li ovde možemo da iskoristimo Kasovili. Imamo višak, ali nemamo igrače. Lopta ovde preleće ipak Bonaventuru. Nemamo igrače na pravim pozicijama, to sam teo da kažem. Velika ovde greška Angize. Torira. Kastrovili, kakav gol! Gaetano Kastrovili nastavlja gde je stao, pokazuje da je naš najbolji veznjak i desetka zaista postiže prelep gol Gaetana Kastrovilija. Opet je Meret zakačio, ali opet je bio toliko precizan šut da nije mogao da je skine, zaista da, evo, lopta je ovde ušla, mada je ušla posle u gol, ne znam ni što se gleda ovaj gol decision system, ali dobro. Jel kasnim, pa ne kasniš, počeli smo pre 20-ak minuta, nije strašno. Proverit ćemo rating, dobija PlayStation 5 napokon, brate. E, ja nisam, tako da evo, zavidim ti. Možeš proveriti kakav je rating Piciniju ili Piciniju, ne znam kako se čita tačno. Da, igrač Valencije koji se povezuje sa Zvezdom. Od danas, iskreno, ja malo ne verujem u to, on je ipak, može se reći, starter u Valenciji. I deluje mi nerealno da dođe u Zvezdu, ali vidjet ćemo, ko zna. Šta imaš još od igrica na PlayStationu? Pa iskreno ne znam, kažem, igram samo FIFA, FIFA me samo zanima. Mislim, gotivio bih da igram i neke druge igre, ali prosto nemam vremena zbog nekih drugih stvari, tako da, eto, volim futbol i FIFA, FIFA je sve. FIFA mi je sve. Imaš ideju gde ide Šapunjić? Nemam pojma, iskreno nemam pojma. Za Atletico Madrid ne da nije, nego je dosta ispod nivoa Atletika, ali dobro. Bonaventura je malo umorniji, njega ćemo zameniti i dobit će priliku Lukić odmah. Umesto njega, dakle, ide kapitenska traka na Kasovilija. Dobro, ne bih volao da Vlahović pređe u Arsenal ili tako neki jači klub. Pitanje koliko bi dobio prilike. Da, pa dobro, po mom mišljenju najbolje da ostane u Fiorentini. Iskreno, Fiorentina igra lep futbal, on je glavni igrač ekipe, rešeta, najbolji strelac lige, šta više, živi u Firenci. Ja iskreno ne bih išao, e sad, ima tu naravno i taj moment ugovora i novca, naravno to je sve bitno, ali ovako igrački, ja da sam Vlahović, kažem igrački, bez ikakvog ugovora, bez ičega, ja bih ostao u Fiorentini. Lopta za Malkuija, ide ovde Malkui prolazi sjajan, ovde potez Ali Milenković na mestu. Lopta za Vlahovića, još jedan oštar start, šta radi Napoli, žuti karton ovde za Kosta sa Manolasa, mada je obil nivici za crveni. Sa dve noge iza leđa, morao je da bude karton. Odriozola, Gerir ovde za Insignia. Angiza, Fabian, Osimen. Biće Napoli u problemu sad za afrički kup nacija, imaju dosta Afrikanaca.
vodećih igrača. Koulibaly, Osimhen, Zambangisa, Adamov na ovde prilika za Kaljehona, prolazi Kaljehon, tražim ovde Vlahovića, ali prerano sam poslao loptu Vlahoviću. Trebalo je malo da idem u stanu da izvučem. Međutim, mislio sam da će Koulibaly da krene na nas odma. Sad, ko je Osimhen na stranu za Insignea? Insignea ovde dobija duel sa Odriozolom Insignea. Lopta za Insignea, moramo sa štoperom, Insignea rola, Insignea, kakva majstorija, kakva majstorija, evo da aplaudiram, 2-2, klasa, klasa od driblera, najbolje levo krilo u Italiji, bez ikakve dileme u italijanskoj ligi, i Lorenzo Insignea, velika će biti šteta za evropski futbol ako ode u Toronto, ali dobio je tamo baš unosnu ponudu, 30 miliona za 6 godina, to je zaista ogroman novac i pitanje da li bi to mogu da dobije u Napoliju ili negde u Evropi, 5 miliona po sezoni, odnosno 6 miliona po sezoni. Kasovili. Dobro, veoma, veoma zanimljiva utakmica. Torira, čekamo Vlahovića da prođe, ne prolazi, ali tu je Kasovili koji šutira po zemlji, brani Meret. Po zemlji ipak bio šut, mislio sam da će ići malo više. 2-2, Napoli se igrače manje, ali Napoli igra sjajno na individualni kvalitet. Insignea dolazi do izjednačenja. Lopta dolazi za Kaljehona. Kaljehon još jedan oštar faul, odnosno start, pušta prednost sudija. Kaljehon ostavlja ovde za Toriru, Torira ostavlja za Kaljehona. Kaljehon, međutim, Manolas blokira. Jedan korak više sam napravio. Insignea. Brate, ali nekad šutneš sa finesom? Pa dali smo gol sa Kasovilijem sa finesom. Ovo je naš drugi gol. Vrati se im unazad, to je fines šut. A ako misliš na time finesse, ne. Time finesse ne volim. Ne sviđa mi se rizik kod tog šuta. Iako može da se dobije lepo, ali prosto ja sam toliko navežban da običnim finesama isto rešavam. Ovdje imamo pressing, smo imali 2-0, Kaljehon uzima loptu, lopta za Vlahovića. Vlahović biće pas za Gonzalesa, Gonzales brani mu Meret. Čist zicer je bio, napravili smo višak. Međutim, Gonzales pravo po golu, pravo u Mereta je šutirao. I iskupljuje se golman za one, loše intervencije, da kažemo. Kao što je Tadić pronašao Ajax, tako i Vlahović da pronađe klub koji će mu legne, pa on je već u klubu koji mu leži. Ti Maguire da dovedeš kod tebi bio dobar, he, pa vidjet ćemo. Možda dovedemo i Maguire u nekom trenutku u nekoj karijeri nekad u životu, pozdrav Aleksandre. Baš su dužno napravili Vlahovića, pa dobro, dobit će face scan naredne godine sigurno. Aj, mene samo FIFA zanima, jel kasnim, šta mišlja Ferran Torres u Barcelonu? Da, Ferran Torres, fenomenalan igrač, pokazao se i za reprezentaciju u Španiji, i za City ove i prošle sezone, tako da ozbiljno je napredovao. Gonzalesa ćemo da izbacimo, ni njegov utakmica, Čerki dobio šansu, i dobit će šansu i Nastasić. Ide Matija Nastasić na teren, dakle, menjamo Milenkovića. Da vidimo, eto, menjamo naše štopere. Kaljehon ovde izvodi napravu stivu, Lukić glavom, ali pored gola odlazi lopta. 20 minuta, probamo da uzmemo ta 3 boda, odnosno još 2 boda, jer sad imamo jedan u džepu, ali, kažem, Napoli dosta, dosta dobar. Defanzivno nisu ništa izgubili, jer su ubacili Zambongisu, ali nemaju desno krilo, ali zato su ove leve strane, Insignea nas maltretira. Odriozola za Lukića. Vlahović. Čekamo Kaljehona, ali njega nešto ne zanima da potreći. Tore i Ran na stanu za Čerkija. Ide Ran Čerki. Čerki šutira. Čerki brani Meret. Još jednom sjajno Meret. U prvom poluvremenu i Meret u drugom poluvremenu su dva različita čoveka. Dobar šut je ovde bio Čerkija levom nogom. Mada on ima 5 zvezdica, ja mislim, weak foot. Sjajna odbrana, parada. Lepa, lepa parada, iskreno. Izlazi Grajenberg, nismo videli ko je ušao, ali, kažem, nije ni bitno. Lopta ovde za Vlahovića, međutim dolazi do Zambiangise. Dosta rizikuje ovde Napoli, ali uspevaju da se izvade iz ove situacije. Malko i. Ovde ni bod nije loša stvar, ovde će puno ekipa da prospe bodove, Napoli jako dobar kod kuće, ali bežimo Napoli u 5 bodova i bilo bi lepo povećamo tu razliku, ali neću ništa da rizikujem sa ofanzivnijom taktikom, probat ćemo ovako do kraja. Ide ovde Fabian, Osimhen za Fabiana, Fabian do Angise, Angisa, Kvarta blokira, Angisa, Fabian, brani Zagovski još jednom, kakvo golmana imamo, kakvo golmana imamo, ljudi moji. Uzeli smo Nastasića ovde za skok, lopta na Manolasa, ide ovo baš preko gola.
Šta će tek Liverpool bez Salaha i Manea? Pa dobro, mislim... Liverpool da, ima malo problem klupe, što bi se reklo, nisu ni izbliza dobri kao tipa klupa Manchester City-a ili Chelsea-a ili Arsenala, ali opet imaju možda najjaču prvu postavu u ligi. Vlahović. E sad, to dođe na naplatu kada dođe Afrički kup nacije. Ovde Torreira, ali vratio se Osimhen da pomogne, bio sam neodlučan. Niko se nije lepo otvorio i čekao sam bukvalno otvaranje. Ovde sjajan Torreira ispravlja svoju grešku, ali Zambangisa mu je oduzima opet. Lopta za Fabiana, Osimhen. Mačač, ili kako se već čita prezime. CH ćemo čitati kao Č. Još 3 minuta. Potencijalno ovde imamo poslednji napad, Torreira. Lukić. Kasovili za Torreiru, na stranu za Čerkija. Ide Čerki ovde, ali niko nam se lepo ne otvara. Lopta za Torreiru, Torreira. Lukić. Tražimo ovde Vlahović, ali Guerreiro je izašao i bit će na kraju. Ovde čini mi se 2-2. Šteta za ispuštenu priliku jer su imali crveni karton, ali Insigne je zaista napravio vrhunske driblinge i zasluženo došlo do gola, lepa je bila akcija kod njihovog gola, tako da ovde je pošteno 2-2 na kraju. Iskreno, tako da nisam nezadovoljan, nerešeno protiv Napoli je super rezultat, pogotovo u Napolju, imamo protiv njih meč kod kuće u februaru mesecu, tako da idemo lagano na advents i idemo u prelazni rok. Idemo u prelazni rok da vidimo kako će nam izgleda ekipa i šta ćemo da uradimo. Ja ovaj koristim finesse da zafilša loptu. Šta misliš o mogućem odlasku Insigne u Toronto? Neće dobiti ugovor 11,5 miliona godišnje, nema šanse. Dobit će na 30 miliona na 5 godina. Da je 11,5 miliona dobio godišnje u Toronto, nema teorije. Ferran Torres tako mlad, već se oprostio Ligi šampiona. Pa dobro, igraće Barcelona sledeće sezone Ligu Evrope ili Ligu konferencija. Realno Barcelona je na nivou Ligi Evrope u ovom trenutku i to je tako. Pavle Rusimović, pozdrav za tebe. Idemo dalje. Vlahović je dalje najbolji strelac Ligi, Insigne drugi, evo 10 golova, Vardy je treći sa 9. Idemo na prvi i idemo da vidimo šta nam treba od pojačanja. Dakle, pravo na 31. pa ćemo da skautiramo pre svega defanzivce. Mislim da ćemo dovesti jednog centralnog beka sigurno, možda pustimo Nastasića ili Igora da idu. I vidjet ćemo, možda dovedemo jednog levog beka, isto mislim da na toj poziciji umjesto Terzića možemo dosta bolje. Možda desni bek, vidjet ćemo još levi ili desni bek. Odbrana je ta koju moramo dosta da pojačamo. Pominja se dolazi Miles Villar u Zvezdu, pa iskreno ne znam. Moguće, ako ode Borjan ima smisla, ako ne ode Borjan nema smisla. 3 boda nam je prednost, 3 boda bežimo Milanu, Atalanti i Interu, 5 bodova bežimo Napoliju i 6 bodova bežimo Juventusu, tako da bit će ovde bitno kako ćemo da odradimo ovaj prelazni rok i šta ćemo raditi. Idemo da pregledamo našu ekipu i kako to izgleda. Dakle, na poziciji golmana Dragovski i Rosati. Čini mi se da, evo čim uđemo ovde u prvi, da nam stiže Svilar. Evo, Benasi je napustio klub, dobili smo novac za Benasija, ali zato stigao Svilar i da vidimo kako će to da izgleda u drugoj postavi. Dakle, Svilar, da pogledamo njegov rating. Miles Svilar, 69 rating, 22 godine, idemo da mu damo plan treninga, bit će drugi golman. Zagovski je prvi, tako da poziciju golmana smo manje više rešili. Za 6 nedelja će napredovati Svilar i dalje ima kosu u igrici. Idemo da ga stavimo na klupu i u drugu postavu. Rosati je treći golman ponovo. Dobro, šta se radi? Evo, prelazni rok se radi, počinjemo s prelaznim rokom. Gulaši je najbolji golman u Fiorentini, Gulaši je u Leipzigu. Ne znam da li je preigrao za Fiorentinu, mislim da nije. Ako Haaland i Ferran Torres pređu u Barcu, Barca će biti znatno jača, pa naravno. Ali ne znam za Haalanda, vidjet ćemo gde će Haaland. Ja bih volio da ostane u Borussiji, ali navodno će otići na leto. Dobro, druga postava, dakle, mislim da možemo bolje od ovog Igora, iskreno. Nastasić možda neka ostane kao levi štoper, ali treba nam jedan štoper još koji igra desnom nogom, tako da
Idemo da dovedemo štopera. Idemo da dovedemo štopera, se pojačamo. Dakle, za prvi tim smo prilično dobri. Milenković i Kvarta su obojica fenomenalni 78 i 79, ali nam treba neko ko će da im bude konkurencija. Tako da, pozicija štopera se dovodi, imamo 35 miliona, dakle imamo para za 2-3 jako dobre pojačanja, tako da, slušam vaše predloge, mladi štoperi, koga dovodimo u Fiorentinu. Ja se vratio Dionio, sa pozemici još uvijek kod nas, iskreno ne znam. Mile si bilo da Swift 21 belgijske nacionalnosti, da, igrao je za mladu reprezentaciju Belgije, ali i njegovi su u Belgiji, ali je sada srpske nacionalnosti jer će igrati ipak za reprezentaciju Srbije. Dobro, imamo prvo Dijalo. Dijalo. Dijalo se povezuje sa Milanom, Abdou Dijalo, iz ekipe Paris Saint-Germaina, dobar štoper, 24 dana moramo da čekamo. Ali dobro, nema veze, sad ćemo da iskautiramo sve igrače, dovešćemo sigurno 2-3 pojačanja. Dalje, Mingeza. Mingeza nije loš, može da igra i bekovske pozicije. Oskar Mingeza. 22 godine, prešao je u Seltu na pozemicu, tako da od njega ništa. Godfrey, ne znam koliko je realno pojačanje, ali je odličan u igri Ben Godfrey. Isto može igrati i bekovske pozicije. 18 dana čekamo Godfreya sa Libe na pozemici. Christensen će potpisati novu godu sa Chelsea-em. Kunde nam je preskup. Ne znam ko je ovaj Kelhe. Araujo ako nije skup. Araujo u Barceloni ne igra tako dobro. Igrao je možda pre bolje, ali ono što sam ga ja gledao, naročito protiv Bayerna, dobro, protiv Bayerna realno dosta ljudi i deluje nemoćno, ali Ronaldo Araujo možda zanimljivo rešenje. Za 18 dana ćemo ga imati skautiranog. Dalje, Zagadu nam je skup, Kunde je skup, budite realni sa ciframa i isto važi za Jereja Alvareza. Erik Garcia izgubio mesto u Barsi, tako da eto, Barsa ima te mlade štopere koje bi mogli da igraju kod nas. 20 godina Erik Garcia, veoma talentovan, isto igrao do duše levom nogom, ali nema veze. Kimpembe naravno nije realno, kao ni Kunde, Dardai, ne znam za Dardaija, iskreno. Dardai. Dakle, dovodimo štopera, pišite vaše predloge. Marko Dardai, 19 godina, dobar potencijal, da, ovo je očigledno Marko Kantar poznaje ove mlade talente. Valjeho, mislim da je Valjeho na pozemici iz Reala, tako da ne može. Dovedi Marcela, treba nam štoper, sada štopera gledamo u ovom trenutku. Kunde, Tomori, ne možemo Kunde da dovodimo, nema potrebe, pišite Kunde, Tomori naravno nije realno da dovedemo. Akanji, pa isto važi i za Akanjija, jednostavno Marlo Akanji 26 godina, ali ajde, stavit ćemo ga na listu, ja sam mislio nekog mlađe, Koh iz Lica, zanimljiv igrač, imao je tešku povredu Koh, ali veoma dobar igrač, igra jako dobro s loptom, obema nogama, tako da je reprezentativac Nemačke u krajnjem slučaju. Tilo Kjerer koji je isto izgubio mesto u Paris Saint-Germainu, 25 godina, odličan u igri, 77 ima rating i možda je to nešto što mi realno i tražimo. I da vidimo sad, posle dovoljno predloga, šta ima u našoj ligi. Dakle, da pretražimo ligu, šta bi bilo interesantno, dakle idemo u seriju A, idemo pozicija. To ćemo inače raditi za pojačanje, pozicija štopera. Evo, na primjer, stavit ćemo 16 godina, nećemo recimo štoper bude stariji od 32, pa da vidimo šta sve ima interesantno. Šta će nam nađe scout, Toby Alderweireld završio u Napoliju ovde, međutim ne možemo ga dovedemo, tek je stigao. Kevin Amijan isto je tek stigao, jako je zanimljiv štoper, Ampadu je na pozemici u Veneciji. Dalje, Bastoni nije realno pojačanje, ovo je Luis Binks. Pa deluje mi da je skoro stigao u Bolonju, tako da ga nećemo scoutirati sada. Dalje, šta deluje interesantno, Bonifazi, iskreno ne znam. Matija Caldara. Na pozemici u Veneciji, ništa ni od njega. Andrea Carboni, veliki potencijal, skautirat ćemo ga 18 dana. Casale, ne znam šta delo još interesantno. Korbo, ništa, Davidović, Demiral. Dragusin ili Dragušin, ne znam kako se čita prezime. Talentovani štoper Rumun koji igra za Juventus, ali na pozemici u Sampdoriji. Gabija je talenat, ali ne znam kakav rating ima Gabija iz Milana. Skautirat ćemo i njega, i Banjez, mislim da na pozemici on. Ico je prešao, Kjer, Kulibali,
Kumbule na pozajmici iz Verone. Mateo Lovato, veoma talentovan igrač Atalanta. Atalanta Tomori nije realno. Nema potrebe da spamujete. Proći ćemo lagano sve štopere. Luis Felipe, Luperto, Maksimović, Mancini. Ne znam koliko je realno Mancini. 28 miliona košta Mancini. Nije realno ga dovedemo. I šta bi još bilo recimo interesantno. Alessio Romagnoli se pominje da napušta Milan. Nisu zadovoljni njegovim igrama u Milanu, pa ćemo ga uzeti u obzir. Daniele Rugani, večiti talenat, neka budi on na listi. I koga još možemo da prođemo. Timber je prešao u Torino, veoma, veoma dobar igrač, ali nemamo sad para za njega. Toloi, reprezentativac, Tomori, nije realno ga dovedemo. Van Dausen na pozemici iz Intera. Matija Viti, iskreno ne znam ko je. Valukjević, shortlistovat ćemo i njega. I šta bi još bilo interesantno, Boško Šutalo na pozemici, ne možemo svi da hoćemo ga dovedemo. Dobro, izdvojili smo gomilu mladih štopera. Simakan, isto, Simakan je skoro prešao u Leipzig, pa ne možemo da ga dovedemo u ovom trenutku. I onda vidimo koga smo sve izdvojili, koga ne možemo da dovedemo. Dakle, Diallo, Godfrey, Araujo, Garcia. Garcia u Barca prodaje samo ako platimo klauzulu, nećemo sigurno dati 35 miliona za njega. Garcia otpada. Dalje, Akanji, Koh, Kerer, Carboni, Gabija, Lovato je skoro prešao, Lovato otpada. Valkević, Rugani, Romagnoli, Gabija, dobro. Ovo su bili vaši predlozi i ovo su bili najbolji neki štoperi iz ligi koji mogu da se dovedu. Gonzalo Inacio, Inacija ćemo isto dodati, talentovani štoper ekipe Sportinga. Sporting je prepun talentovanih igrača, vjerojatno najbolja ekipa za karijeru, ako čuvate tim, ako nikog ne prodajete, igrajte sa Sportingom ili Ajaxom ili Leipzigom. To su tri, po mojom mišljenju, najbolja mlada rostera i Arsenala je to, recimo. Stavili smo Enasije, se doveo Fellainija, nisam, ne tražimo tu poziciju. Dobro. To su bili štoperi, čekamo da se iskautiraju, da vidimo šta nam još treba. Dakle, desni bek imamo Venuti, a levo imamo Terzića, Senteljaša, da vidimo šta imamo nam pozemici, to nam je isto bitno. Igor, 71 rating, 23 godine, realno je da ćemo ga prodati, jer ćemo dovesti štopera, tako da Igor ide na transfer listu, nije zadovoljan prosto i to je skroz ok, šta da mu radimo. Venuti neka ostane za rotaciju, a dovešćemo jednog beka sigurno. Može i levi, može i desni, zato što Venuti može da igra i levo i desno, tako da levi ili desni bek, po mogućstvu mlad, jer gledamo da bude mlada ekipa, pišite u komentarima. Dakle, stavit ćemo samo jednog igrača koji definitivno je bio na glasanju, imao 49%, čini mi se, Pellegrini, ali da, Pellegrini je pobedio na glasanju, ali neće Juventus da ga pusti kod nas, tako da otpada. Voral, Vitao, Voral, hoćemo sada bekove, Kvarežma, štoper, šta mi još nije jesti Vermalenu, pa dobro, tamo u Japanu uživaju momci, igraju dobro, Mbabu, Lav, ne znam ko je taj Lav, već smo ga je uzimali u obzir, Lav, ovo je Max Lav, Chris Lav, verovatno je Max. Skautirat ćemo ga, ali je na pozemici u Nottingham Forestu, zato otpada. Jan Couto je, čini mi se, na pozemici negde iz City-a, ali ajde da pogledamo. A možda je i u Bragi, ali čini mi se da na pozemici iz City-a Jan Couto. Great potential nije u Bragi, tako da ga dovodimo. Mislim, skautirat ćemo ga. Kvarežma je brevo ovaj stariji, ali ima i Eduardo Kvarežma koji je štoper, on je, ima samo 17 godina. Ristić za levog beka, pa što da ne. Po mogućstvu bolje da dovedemo desnog beka, ali možemo i levog u krajnjem slučaju, ali ako dovodimo levog ne bi bilo loše da bude mlađi, Ristić je već u Genovi, tako da ne otpada. Nema potrebe da spamuješ Kvarežma jer ga nećemo dovoditi. Balde iz Barcelone, ne znam koliko je on bolji zapravo od Terzića, ali Terzića želimo da napredujemo na toj poziciji i Terzo je super ovako, ali prosto moramo tu da imamo igrača koji će da napreduje brže. Drager, ne znam ko je Drager, ali vidim da piše. Mohamed Drager, 25 godina,
iskreno nisam siguran iz Nottingham Foresta, tek je stigao tako da ne možemo ga dovedemo. Max, imamo Senteljaša koji je sad prvi lay back, Max je dosta bolji od njega u ovom trenutku. Mele, želimo nekog mlađeg, talentovanijeg. Buta bi možda bio zanimljiv, ne znam koliko godina ima Buta. Aurelio Buta, 24 godine, igra za Antwerpen. Ajde da vidimo, 18 dana. Renš iz Ajaxa, odličan predlog. Renš može igrati i štopera i levog i desnog beka. Re, na, evo ga, Devin Renš. Može čovjek na tri pozicije, to nam možda i najviše odgovara. Neka bude on moj favorit, bravo Đorđe na predlogu. Dalje. Ko je Vermeulen overall u FIFA u tvojoj karijeri? Iskreno ne znam, verovatno negde 75, nećemo sada gledamo Vermeulena da ne gubimo tu vreme. Vage, Musa Vage, 20. godine isto iz Barcelone. Barcelona puno ovih igrača koji nisu kvalitet za Barcelonu objektivno. Pisini je već dosta stariji kao i Dudley Yedlin. Marvin Park iz Reala, ne znam ko je to. Ali kažem, ne znam ja sve igrače. Marvin Park nema. Probaj sa noga, dovedeš, nema ga u igri. Baldi ima 69 overall, pa dobro. Sterđio je štoper, Ristovski desni bek. Uzet ćemo obzir Ristovskog. Ristovski. Ali 29 godina već ima Ristovski, ne znam koliko je pametno ga dovodimo, ali ajde, gledamo neka malo mlađa imena, iskreno. Nuno Tavares je tek prešao u Arsenal, ne možemo da ga dovedemo. Colin Dagba, kad ne znamo koga dovedemo Dagbu, tako da bit će Colin Dagba potencijalno rješenje za narednu sezonu za poziciju desnog beka, jer odlazi nam Odiozola kao što znate. Holgate je štoper, Mikolenko prešao u Everton, od toga ništa, Gvardiol je tek prešao. I da vidimo dalje, Nets, Luka Nets. Odličan mladi nemački reprezentativac, samo 18 godina. 70 rating, njega imamo čak iskautiranog od prošle pretrage za bekom. Dalot, Diogo Dalot iz Uniteda, sad igra redovno u Unitedu Dalot, ali pitanje je koliko je realno da ono ostane u Unitedu. Samo 22 godine, a imate utisak da je tu ceo život. Skautirat ćemo i njega. Nets, Menders, nećemo steđio, nema potrebe i Joks da spamuješ. Ahmed Hodžić je štoper. I dobro, ajde da pregledamo i desne bekove iz Italije, leve smo već pregledali bili. Idemo da pogledamo šta ima interesantno u domaćoj ligi na poziciji desnog beka, što bi moglo nam bude interesantno. Dakle, gdje je to? Evo ga. Idemo da pogledamo desne bekove. Bela Nova na pozemici u Kaljariju, Kalabrija. Pa, Kalabri iz Milana igra redovno, ima dosta problema s povredama, ali interesantan igrač. Andrea Conti, ne znam koliko je dovoljno dobar, tu je Quadrado, dosta skup, naravno nije realno dođe. Dešiljo već 29 godina, Denzel Dumfries, Farago, Ferrer, iskreno ništa mi ne privlači pažnju previše. Pierre Kalulu iz Milana, talentovan igrač, utjecat ćemo ga za 18 dana. Rick Kazazop igra sjajne ove sezone, tako da i njega ćemo uzeti u obzir, Malkuji već 30 godina. Mert Muldur, odličan mladi bek reprezentativac Turske i Sassuola, njega ćemo uzeti u obzir, koji je ovaj Sopi, Great Potential ima ovaj Brandon Sopi, uzet ćemo i njega u obzir. I to je to što je interesantno iz domaće lige, tako da tu ćemo negdje da stanemo i dodat ćemo, evo vidim, Bradarić, Domagoj Bradarić iz Lila, ne, ili je Bradarić iz... prešao u igri u Valenciju, tako da od Bradarića ništa. Cimikas, pa ne cijelan Cimikas, imamo Senteljaša tu za prvog levog beka. Ali izvolili smo dovoljno igrača, idemo da pogledamo bekove na koga možemo da računamo, na koga ne. Ruganija znamo da ne možemo da dovedemo jer je igrao u Juventusu, ne želi da nam proda konkurent igrača. Probali smo Pellegrini, a nisu htjeli da nam ga daju. Buta, Balde, Renš, Vage, Ristovski, Dagba... Nec je skoro prešao, Nec ne može. Da, Loka, Lulu, Karzop, Muldur i Sopi. Dobro, neko od njih će biti naš novi
Back, stavili smo dosta igrača, se skautira, idemo sada dalje. Ako bude neko odlazio, pojačavat ćemo tu poziciju, a idemo sad, nastavljamo. Dan po danu prelazimo do oku, čeka nas Kaljari, protiv Kaljarija, duža simulacija. Da vidimo šta nas čeka, imamo pres konferenciju, ovde smo realno favoriti, ali pošto je prelazni rok, idemo dan po dan, nećemo ništa prepuštati u slučaju, pogotovo što nas je Milan stigo, ovde su tri boda bitna da bismo ostali prvi na tabeli. Dobro, da li su momci spremni za ovaj meč, reći ćemo, u odličnoj smo formi, sad su uglavnom se ponavljaju pitanja kad igrate dobro, da li ste sigurni da ćete se kvalifikovati, reći ćemo, momci veruju da to mogu da urade. I da li ćete nekog dovesti pre završetka prelaznog roka, reći ćemo da mislim da smo u dobrom, da imamo dobar tim, malo da dignemo moral ekipi, iako ćemo dovesti barem dva igrača, možda tri, četiri, vidjet ćemo još, dva sigurno dovodimo. I evo i Milan i Atalanta su se izjednačili sa nama i zato je ovaj meč bitan da im pobegnemo jer imamo utakmicu manje od njih. Protiv Kaljarija neću puno toga menjati, ali dobit će šansu Kokorin. Kokorin dobio priliku i dobit će šansu Ebimbe. Ebimbe i Kokorin, dakle moramo Ebimbe, moramo da mu damo šansu da bi napredovao, stagnira, želim prosto da dobije priliku. Bonaventura će dobiti šansu sa klupe ovaj meč, a idemo sa dva nova igrača na ekipu Kaljarija. Idemo na simulaciju, realno smo favoriti, ali Kaljari je uvek nezgodna ekipa. Uzmi Čalobu iz Chelsea, Čaloba je štoper, zadnji vezni. Evo, preporuka za CM i CB, igram karijeru s Almerijom, pa iskreno ne znam, eto, imaš Čalobu iz Chelsea, eto, jedan predlog za CM, koji bi bio interesantan za CM, eto, sa Almerijom, sad ne znam, možda to bude neki malo slabiji igrač, ali imaš, recimo, u Argentini sjajni igrač na toj poziciji, pa pogledaj tamo. Jedna mano FIFA što stari igrači brzo padaju, nije okej, ako igra dobro sezonu, neki ostavljaju isti rating, pa tako je kako je, jednostavno godine rade svoje, Ronaldo ni Messi nisu blizu svog prima. Gol za Kasovili, a Kasovili nastavlja da bude najbolji veznjak u ligi, sad je i kapitan na ovoj utakmici. Godin je kapitan Kaljari, a Godin će napustiti Kaljari definitivno. U ovom prelaznom roku ima neke tri opcije, vidjet ćemo gde će. Ja bih volao da se vrati u Atletico Madrid da reši defanzivne probleme. Godin je po ovom mišljenju najbolji štoper Atletika iz Madrida poslednjih, pa, 20 godina, sigurno. Mata Bazura, Jala Mukijele, da, to su predlozi za Almeriju. Vidim da dosta dobro poznajete sve ovde. Prilika 2-0. 2-0, Kokorin postiže gol. Eto, iskoristio svoju šansu Kokorin, koji može igrati napadača, može igrati i desno krilo, tako da ga koristimo kako treba. Na 3-0 ćemo ići na kraj simulacije, jer mislim da nema potrebe. Kaljari nije baš u idealnoj situaciji. Ovde prilika, ali ništa od toga. Luka Jović, možeš i njega da kupiš. Pa mogu, ali vidjet ćemo, za sad nam ne treba. 3-0. 3-0, ovde Gonzales postiže pogodak, tako da ovde ćemo završiti ovaj meč, jump to result. Na kraju 3-2. Marin i Farija su dali golove, ali nije bitno, bitni su bodovi. 3 boda su novo upisana. Roma je pobedila, Juventus je pobedio Napoli sa 4-0. Dakle, Juventus će sada krenuti da diže formu. I dobro, eto, 40 bodova. Možemo biti zadovoljni. Sljedeća je Bolonja. Čekamo, naravno, scouting. Čekamo ponude za naše igrače. I evo stigla je jedna. Leicester nudi Jamesa Johnstona za Martineza za kvartu. Ne sviđa mi se ova ponuda, s obzirom da M nije realna, M je ova zamena igrača, tako da ćemo odbiti. Inače, da smo dobili ponudu za cifru, naravno, da bismo glasali. Ali kvarta ostaje za sada u klubu. Sljedeća je Bolonja. Vidjet ćemo šta će se desiti do Bolonje. Na tabeli Kasovili. Kasovili, Sosi 1 nudi za Kastrovilija 27,5 miliona. Gaetano Kasovili, naš najbolji veznjak ovde, ja ga ne bih prodavao, ali pošto je dobra ponuda, ovako ćemo da napravimo, samo sekund, Kasovili, ide anketica. Ostaje ili
prodaja, pa da vidimo šta ćete reći. SQL community, dakle, ja bih ga ostavio, najbolji nam je veznjak, objektivno, 24 godine samo će još da napreduje, reprezentativac Italije, ali opet cifra je korektna, pa da vidimo kako ćete vi to izglasati. Dobro. Jesi dao broj na zresu Čerkiju, iskreno ne znam, mislim da nisam. Sad zapotnijem kada se vidio za neku drugu karijeru, sjajanje. Da, da, odlično se pokazao. Jel smisli ovo bolje od Phil Foden u trenutnoj formi? Jeste. Jesi nekad igrao karijeru s Nottingham Forestom? Nisam. U stvari jesam privatno, ali nisam nikad na streamu. Predlog za štopera, pa ne znam, imaš sve ove što su nam predlagali, što ste vi predlagali, pogledat ćemo sad kad budemo glasali. 75% da ostaje, 25% da prodajemo, tako da završavamo pool, neće se ovdje ništa bitnije promeniti, tako da odbijamo ponudu za Castrovillea, dakle reject offer Sociedada. Tako da ostaje u klubu. Ima Volt u FIFA 22, ima. Atletico iskreno ima najbolje desne bekove u La Ligi, možda i Širec i Pierre de Sarkov, vrhunski igrači, da, da, da. Ali dobro, sjajni su i Ralovi, ovaj, kako se zove, naravno Carvajal. I ne znam ko još ima dobre bekove, recimo dobar je Jesus Navas iz Sevilje, Bellerin tamo u Betisu, ima dobre konkurencije. Belotti je prešao u Bayernu igri, to je najveći transfer. Evo i Marušić je prešao u Lille, Aranguiz u Aston Villu. Protiv Bolonje smo u gostima, idemo na noge Siniši Mihajloviću i stigli su nas opet i Milan i Atalanta i Inter, ali imamo meč više. Imamo meč više i to je ono što moramo da iskoristimo i zato idemo ovako polako. Zato idemo polako. Dovedi Liberto. Ne znam kako se čita ovo prezime, ne sam ga izgovorim, ali dobar je levi bek, znam na koga misliš, Dejane. Možeš kupiti mu Kjela, brzi, mnogo se dobro gura. Da, dobar je, ali on mi je više za poziciju štopera, nije mi bek. Prvi put sam da to da ostane igrač, pa pokazao se da je baš lep gol protiv Napolija. Ostaje dovedi Brazilac Dodo, desni bek, već smo stavili dovoljno igrača. Momci veruju da mogu da se plasiraju, dalje. Bilo je tesno prošli meč, što očekujete sada, spremni smo za Bolonju. I poslednje je pitanje, da li ćete dovoditi igrače, mislim da smo u dobrom šejpu, ali dovešćemo sigurno, samo čekamo scoutinge. Ne volim da dovodim na slepu, iskreno nisam taj tip. Nekad ono baš kad mora, ali sad realno ne treba. Dovedi Brazilac Dodo, desni bek, pa da, njega smo već uzeli u obzir nekad, ali sada ga nećemo dovoditi. Da pogledamo, dakle, umjesto Tori ide Pulgar dobija šansu i umjesto Senteljaša dobit će priliku Venuti. Venuti ipak malo bolji od opet dvostruka izmjena, sve ostalo ostaje isto. Ebimbe je dobio svoju šansu bio, tako da nećemo drugo previše menjati. Da pogledamo Skorupski u stvari, Bing, Sumaro, ne znam kako se čito je štoper. Berterame, Dominguez, Lapalainen, Falcinelli. Falcinelli, evo ga Falcinelli u Bolonji. Jel to taj Falcinelli? Berov, Soriano, Arnautović, dakle vam ofanzivna Bolonja. Vidjet ćemo kako će ovdje izgleda. Ladno Falcinelli, ljudi, eto, vratio se u Bolonju. Koji je bolji u formi, Odegaard ili Smith Rowe? Pa Odegaard posljednjih 5 utakmica uvek uradi nešto, tako da, ali Smith Rowe posljednjih utakmica uradi nešto. Problem je sa Smith Rowe-om, sad nema gde, a u vrhunskoj formi, jer i Odegaard, i Saka, i Martinelli, i Smith Rowe igraju fenomenalno, a mogu da igraju trojica uvek. Jedno Martinelli da bude umjesto Lacazette u napadu, Smith Rowe levo, ali Lacazette radi nevjerovatan posao za ekipu, dakle Lacazette i Firmino su najbolji ti, da kažem, ti napadači na svetu koji, kako se to zove, pa otvaraju prostor krilima, znate kako Liverpool igra, Mane i Salah jednostavno gaze, kao, bukvalno kao dva napadača, Firmino im sve otvara im prostor na tacni, 1-0 Vlahović koji ima i žuti karton, ali 1-0 već vodimo protiv Bolonje, dakle zaista smo u brutalnoj formi. Evo, opet smo promijenili dva igrača, dobili su šansu Pulgar i Bonuti, ali 1-1, evo ga Arnautović odmah daje gol, sjajni Marko Arnautović. Carvajal i Mendy ipak klasu iznad Zesarka i Trippiera, pa Mendy je levi bek, ako gledamo desne bekove, tandem desnih bekova, najbolji ima Atletico je sad, da li su Trippier i
Vrsaljko bolji od Carvajala, realno po mojom mišljenju nisu. Mislim da su Trippier i Carvajal tu negde, ali ovde prilika, brani ovde Skorupski šansu Vlahoviću. Prilika ovde iz kornera, ništa se nije desilo. Renan Lodija može dovesti, da, ali dosta je skup Renan Lodi. Jel kasnim, počeli smo u pola devet, po tebi ti najbolja golmana koja su završila karijeru. Dvajan za Bolonju, Arnautović postiže gol, dakle, ne da nam mira Arnaut. Tri najbolja golmana koja su završila karijeru, to je dobro pitanje. Pa dobro, Lev Jašin definitivno. Slušamo od starijih bajke o njemu, 2-2. 2-2, ovo je sudar napadača, Vlahović protiv Arnautovića, 2-2, 28. minut, luda utakmica. Pa eto, Lev Jašin, dalje Buffon nije završio karijeru, ali verovatno golman koji je završio karijeru. Pa, Van der Sar i Čeh. Van der Sar, Čeh i Lev Jašin. Definitivno. Možda sam, verovatno sam propustio nekog bitnog, tu je naravno i Oliver Kahn. Ali eto, njih četvorica, ako mene pitate. Možda Casillasa, ali iskreno nisam veliki fan Casillasa. Iako je bio zaista neverovatan s refleksima, ali mislim da su ovi golmani ipak bolji od njega. Jens Lehmann, da, Lehmann bio fenomenalan, ali nije mi u ovoj konkurenciji s ovim ostalima. Čak i ako je igrao za Arsenal, ipak su mi bolji golmani i Čeh i Van der Sar. Ovde prilika. I prilika 3-2. 3-2, Callejon daje gol, luda utakmica skroz. 3 prema 2, uletećemo u nekom trenutku ako se nastavi ovom ritmu, 10 šuteva imamo, dakle zaista igramo poezija dobro. Bolonja, 2 šuta, 2 gola, tam je futbal. Ubaci posle Terzu, može dobio priliku i Terzić, ne znam da li mi na klupi za ovaj meč, ovde prilika, još jednom brani Skorupski, bukvalno na vecometini smo ga ovde ostavili. Ovde šansa, međutim izbija to ekipa Bolonje. Koja svoja serija A ove sezone? Inter bez ikakve dileme. Pokazalo se to sad, Inter jednostavno ima najkonstantniju ekipu. Ovo je čini mi se bio offside. Zvezdin Falcinelli u Bolonji dao njihov igrač, vratio se sa pozemice. Sljedeća karijera s Nottingham Forestom ako publika izglasa. Uvijek igramo ono što izglasate. Hakimi Arnold je realno dva najbolja desna beka na svetu. Pa za mene Hakimi nije. Arnold jeste, ali Hakimi nije. Bolji desni bek mi je Joao Cancelo. Cancelo i Arnold su dva najbolja desna beka na svetu. Ovde prilika 4-2, Kaso Vili, evo čovek nastavlja tamo gde je stao i idemo dakle da završimo Jump to Result. 4-2 se završilo, dobili smo i Bolonju, dakle jako je bitno da držimo ovo odstojanje od ostatka ekipe jer nam dišu za vratom tri tima i ako smo na prvoj poziciji teško da ćemo biti šampioni objektivno, jer ovo su sve veći rosteri od nas, realno teško, ali pogledajte Vlahovića, 19 mečeva, 17 golova, najbolji strelac ligi tu ubedljivo. Ne piše za asistente, ali na kraju krajeva nije ni bitno. Idemo dalje da vidimo šta nas dalje očekuje. Očekuje nas Sampdorija. Evo vidite, dakle, bežimo 3 boda na Milanu, Atalanti i Interu. Ima ih previše, pa da, ali opet moramo izdvojiti neke. Ja sam izdvojio ove koje mislim da su najbolji. Buffon nije završio karijeru. Stari Šmajhel, daj, naravno, Peter Šmajhel. Inter je dobio svoj meč, dakle opet smo pod pritiskom, ali ne damo naše prvo mesto. Čeka na Sampdorija, protiv Sampdorije spreman je prvi tim, ali ćemo opet napraviti neke promene. Dobit će šansu Čerki za ovaj meč umesto Callejona i dobit će šansu Lukić. Lukić umesto Bonaventure. Lukić i Čerki za ovaj meč, ostatak ostaje isti. Vidite da dajem šansu generalno igračima, ali nemamo preveliki roster, tako da ne možemo previše da menjamo. Sampdorija, Ravalja, Berežinski, Yoshida, Koli, Muru, Kandreva, Torsby, Ergal, Damsgaard, Caputo i Gabi Adini. Jedna sasvim dobra ekipa, iskusna ekipa. Čudi me da nisu bolji u ligi, ali jednostavno konkurencija je prevelika, tako da idemo na sim meč. Dobro, da vidimo dalje pitanja. A šta neće Milan osvojiti? Pa, ja bih volio da Milan osvoji, iskreno.
igra mi brat tamo, Rade Krunić, moj najbolji drugar, navija za Milan onako ceo život, tako da volio bi da Milan osvoji, ali objektivno Inter ima bolju ekipu, veću ekipu i Simone Inzaghi radi sjajan posao. Kako se beše zvao, ne, tamnoputi golman sa kosom, Rene Iguaita, mislim da se tako zvao, nisam 100% siguran. Šta se Dani Alvešom i on je najbolji, da, ali od aktivnih desnih bekova, Dani Alveš i prošao je njegov... Dani Alveš je po mom mišljenju najbolji desni bek u istoriji fudbala, ako Filipa Lama računamo kao levog beka, Filip Lam je najbolji bek ikada, definitivno, a što se tiče desnog beka konkretno Dani Alveš, tako da njih dvojicu bih imao u svom idealnom fudbalskom timu svih vremena, Alveš bi bio desno, Lam levo. Ali trenutno, naravno, prošao mu je prime, čovjek ima 40 godina, ovde šansa, 1-0. 1-0 za Sampdoriju, Kandreva postiže gol, ispala nam je odbrana. Dobro, dešava se. Jeremy Boga dovedi, vidjet ćemo šta nam treba posla od pozicija. Za sada smo okej, okay, ali moramo ovu odbranu da sredimo, definitivno nam je to najslabiji deo ekipe, zato dovodimo tu pojačanja. Dobro, koliko još traje, završit ćemo ovaj prelazni rok. Prilika ovde je Vlahović. Vlahović daje gol, a ko drugi nastaje da rešeta, mislim da je ovo njegov 14. gol u sezoni. Neverovatna statistika Vlahovića. Dida, Rogerio, Seni, Kanizares, Kan, Leman, da, pa eto, izdvojio sam realno meni trojica, Jašin, imate inače Jašinove highlights-e, pogled obavezno, neverovatan golman, ja ono, mislim, nikoga od nas nije gledao uživo, naravno, 2-1, Gonzales postiže gol, nikoga od nas nije gledao uživo, ali gledao sam highlights-e, zaista neverovatan lik, bukvalno ne mogu da verujem šta sam gledao. Izdvojio bih ipak Van der Sara i Čeha, čak i ispred Olivera Kana bih stavio na četvrto mesto. Četki ima slobodnjak, ali nećemo ovde da ulazimo, nije prilika za šut, pa nećemo previše da komplikujemo, ovo je išlo pravo u golmana. Dudek iz Liverpoola, pa on mi nije, iskreno nisam baš, nije mi u top 10 golman, jeste legendarni golman, ali nije to taj nivo. Kao ovi Guaita, da. Rođeri oceni, da, najbolji strelac među golmanima. 2-2, 2-2, Gabijadini daje gol. Odbrana neštima, ali napad je vrhunski, tako da biće ovde show do kraja. Da pogledamo statistiku, je li odbranio nešto mučenje Zagovski kad ne igramo sa njim. Zagovski na simulaciji, znate onaj mim, onaj kao mali, onaj ker i onaj veliki napucani ker. E pa on je napucani ker kad igramo sa njim, a mali ker kada simuliramo. Da, dva šuta ima Sampdorija i dva gola. Dobro, poluvreme, 2-2. Šta je tu je? Lukić nam se umorio, verovatno ćemo da ga zamenimo u nekom trenutku. Do 60. minuta, ako ostane 2-2, ulećemo na teren. Ovde šansa za Vlahovića, ali... Ipak ovde, gde ide ovaj čovek? Nema kome. Nema kome Ravalja da ispuca. Pogledajte Ravalju! Jel ovo neki bug? Ovo prvi put vidim. Koliko je Ravalja uzao vremena. Ali dobro, legitimno. Da vidimo dalje. Roberto Carlos Cafu za Neti, kako je Lam najbolji? Za mene Filip Lam je najbolji. Meni je dovoljan jedan razlog. Čovek nikad nije dobio crveni karton. Čovek igrao beka. Guardiola izjavio da bi osvojio Ligu šampiona bez problema da ima 11 Filipa Lama u timu. Guardiola je najboljih menadžera u istoriji, tako da... Eto, i to ima svoju težinu kad neko takvu stvar izjavi. Torreira ovde za Vlahovića, Vlahović šutira, Vlahović brani Ravalja. Prilika je ovde, bit će centar šut, Čerki za Vlahovića, Koli ispred njega interveniše. Torre bi oduzima loptu, Edgal. Da vidimo šta ćemo da uradimo ovde, definitivno će ući na teren... Ulaze Callejon i ući će Bonaventura, a dobit će šansu i Gonzales. Odnosno, ne Gonzales, nego... Šta još možemo promeniti? Pa nemamo ofanzivnu izmenu osim Kukorina. Osim Kukorina nemamo, tako da je Kukorin... Ide levo Kukorin, da vidimo kako će se tu snaći. Ruski reprezentativac. Caputo. Na stranu ovde, uf, ispojao Zjozola. Zjozola ne igra dobro. Igra je jako dobro na početku karijere. Ovde prilika, bit će lopta za Gabijadinija, Gabijadini 3-2. Ispao je bek, ispali su štoperi, čekao sam kad će bude pas.
I dolazi ovde Sampdoria do veoma bitnog gola za njih. Ovde sam bukvalno hteo sam presečem loptu, hteo sam pogodim trenutak kada će ide pas, ali to je samo napravilo problem. Ali svakako je Gabbiadini bio ispred naših štopera. Odbrana nije na zadovoljavajućem nivou. Dakle, morat ćemo sad tu ozbiljno se pojačamo čim završimo meč. Torreira. Lopta za Vlahovića. Čekamo tamo da prođe. Castrovilli. Prolazi Castrovilli. Čekamo Vlahovića. Vlahović glavom brani Ravalja. Vlahović glavom sila zaista. Ali Ravalja na svom nivou. Callejon ovde izvodi korner, Bonaventura! Giacomo Bonaventura je ušao na teren i dao gol, 3-3, 71. minut. Bonaventura postiže gol, naš kapiten, sad nije kapiten na ovom meču, jer je Casovili počeo, ali kapiten kapitenski, pogledajte kako lep gol glavom. Fenomenalan udarac, ništa nije mogao ovde da valja, tako da dolazimo do izjednačenja, 3-3. Alves najzafejniji igrač u istoriji, jeste, kažem, Dani Alves sigurno, ako bih birao desnog beka za svoj idealni tim svih vremena, Dani Alves bez ikakve konkurencije, bare meni, bolje mi je i od Cafua, iako je Cafu ime, Vlahović ovde za Casovilli, a Casovilli blokira Maja Yoshida, imamo Vlahovića na drugoj stativi, jao, ne stiže. Ne stiže, Vlahović malo je falilo, Koli ovo ne ostavlja da ode, greši ovde Koli Vlahović, velika greška, Callejon za Kokorina, Kokorin brani Ravalja, prilika je ovde za Casovilli, ne hvata lepo. I bit će penal, penal je, ja mislim, ipak je napravio faul Damsgaard. Je li ovo neki faul bio van ili ne? Ne, bio je faul Zanija, sam mislio da je napravio neki penal. Ostaje 3-3. Kvarta za Casovilli, a Casovilli za Kokorina. Čekamo Kukorijan da prođe, traži ga ovde Vlahović, malo traljev pas. Castrovilli, ali tri igrača tu, velika je gužva. Edgal, Caputo. Odriozola, ovog puta dobar, ali neće stići loptu Alvaro. Gol Bonaventure kao gol Pauko protiv Milana, da, sličan je pokret bio, copy-paste. Muru, dobar potez ovde Murua, Vere, Zakanzevu, Damsgaard, Caputo. Caputo i Odriozola, Odriozola dolazi do lopte. I šaljamo na drugu stranu za Senteljaša. Senteljaš. Za Casovilli, a Casovilli šalje za Kokorina. Ide Kokorin, svež je Kokorin. Tu ga prati Berežinski. Kokorin, bit će povratna lopta za Casovilli, a Casovilli za Bonaventuru. Bonaventura Koli ga blokira i hvata ovo Ravalja. Hvata Ravalja, lepo se zaleteo ovde, ali Koli još jednom blokira. Dobru šansu za nas, Milenković. Bonaventura. Ide pas ovde Casovilli. Vlahović se okriće. Vlahović šutira. Dušan Vlahović. 4-3, 87. minut. Odličan okret. Koli ovog puta nemoćan. Nije pogodio na koju ćemo samo da se okrenemo. I Vlahović leđima, kako to najbolje ume, osvaja prostor. Po zemlji. Ne brani da valja. I vodimo sa 4-3. Kakva utakmica, koliko bitni bodovi. Kandreva. Vidao sam neki komentar za Jašina. Obavezno pogledajte, ukucajte Love Jašin Highlights. Sve će vam biti jasno. Ni ja nisam verovao. Ni ja nisam verovao. Evo, moram budem iskren. Lopta ode za Vlahovića. Da li može još jedan gol? Ne mora. Ide Callejon na drugoj strani. Callejon. Callejon šutira 5-3. Stavljamo tačku na ovaj meč. Asistencija Vlahovića za Hoza Callejona. 5-3. Kakav mi napadački lep futbol igramo. Znači, napravili smo Fiorentinu da bude lutkica. Dobro, okej, da vidimo dalje. Roberto Carlos, šta je sa njim? Iskreno, Roberto Carlos mi nije defanzivno bio, mislim, odličan je. Nije ni Dani Alves na taj način, ali meni je Filip Lam bolji. Prosto više volim taj tip igrača, iako Roberto Carlos uz Marcela i Filipa Lama, oni su svi najbolja leva beka. Mada Lam je igrao i levog i desnog beka i zadnjeg veznog, on je bio univerzalac. Igrao je zadnjeg veznog kod Guardiola, igrao je bekove kod ostalih trenera, tako da... Ne znam, eto, njih bih izdvojio, ali kad bih morao biram broj 2 i broj 3 na desnom beku, bili bi Marcelo i Roberto Carlos, definitivno. Okej, nastavljamo dalje. Dobili smo ovaj meč, bila strašna utakmica, ali 3 šuta, Sampdorija, 3 gola. Atalanta izgubila od Venecije 1-0 izgleda, što je dobra vest za nas.
Ronaldo opet protiv Simeone, a da, biće zanimljivo, naravno ja tu navijam za Atletiku i očekujem Atletiku da prođe dalje. Lev Jašin je jedin golman koji je uspio da osvoji zlatnu loptu, tako je. Je li igraš druge igrice? Ne igram. Koji ti je najbolji trener u istoriji? Arsene Wenger i Alex Ferguson, ne mogu da ih odvojim. Njih dvojica su mi najbolji u istoriji igre. Imamo Empoli, imamo opet Cagliari do kraja i imamo da uradimo transfere, tako da moramo malo da ubrzamo, što bi se reklo. Nisu bile baš preterano zanimljive ove utakmice, odnosno nisu toliko jaki protivnici. Evo nas, do Empolija, mislim da smo dobili do gomilu izveštaja, ali ajde da pogledamo. Imamo Empoli kod kuće, mislim da to možemo na quick sim, iskreno. Mislim da Empoli neće biti taj problem. Dobro, idemo da vidimo ko je sve skautirana, šta još čekamo. Ako je jedna pozicija skroz skautirana, idemo da dovedemo pojačanja. Mada ja mislim da su ovo uglavnom Italijani skautirani, ali ajde da bacimo pogled. Dakle, idemo na, odnosno ovi igrači iz italijanske lige, to sam hteo reći. Da, čekamo još stopere, Akanji 82, za njega novca nemamo, Akanji otpada. Definitivno. Da, zanimljiv, 71, zanimljiv igrač. Kjera dolazi u obzir, Carboni isto interesantan, mladi igrač, Gabija, pa pre bi Carbonija doveo, Romagnoli isto skup, od Romagnoli otpada, od ovoga što znamo, čekamo još ove ostale, Inacija, Kuto, Balde, Buta, Renš, Vageristovski, čekamo i dalje ove scoutinge, Kalulu, Karsdorp, Karsdorp je preskup, iskreno, u ovom trenutku, tako da njega isto sklanjamo, a ostatak ostavljamo tu. Čekamo još par dana, pre toga imamo Empoli, ovaj meč idemo na quick sim. Ramo si igraš bez crvenog kartona, da, možda dve utakmice. Gol Bonaventure, da, kao gol Pauko, to da najniži igraš na terenu je 11 metara da daje gol glavom, pa nije Bonaventura toliko nizak. Gde si Kadlica, legendu što ima, kako bi izgledao tvoj zim svih vremena? Na golu Manuel Neuer, desno Dani Alves, levo Filip Lam, štoperi bi bili levo Maldini, desno, pa, moram da kažem Vidić. Njih dvojica u tom demu bi bili nenormalni. Mada ima tu još, naravno, konkurenta, ali reći ćemo Vidić. Evo, Maldini mi je najbolji štoper u istoriji futbala, ali Vidić je, po mom mišljenju, eto, u top 5 štopera svih vremena. Da li Fiorentina može ovo da uradi opet, daćemo sve od sebe. Što se veznog reda tiče, trojac u veznom redu bi bio... Uf, to je zanimljivo sada. Jedan zadnji vezni bi bio Patrick Vieira, sigurno. Centralni vezni bi bio, verovatno, Zinedine Zidane. A ofanzivni vezni bi bio veliki Diego Armando Maradona. A u napadu desno bi bio Messi, to sigurno. U špicu bi bio Zuba Ronaldo, znači pravi Ronaldo. I levo bi bio, pa... Verovatno Cristiano, tako da, eto, dva Ronalda, eto, to bi bio možda moj idealni tim svih temena. Da li ste sigurni da ćete se kvalifikovati, reći ćemo, momci veruju da možemo. Sviđa mi se kako je uvek pritisak na ovim konferencijama, uvek nas pita da li možemo, da li verujemo, da li, pošto bukvalno igrica ne veruje da smo prvi na tabeli, da držimo prvo mesto na tabeli, momci su u dobri formi. Bravo bre, hvala Bajke, najbolji trener u istoriji, to sam rekao, Wenger i Ferguson, ne mogu da ih odvojim. Pročitao sam Fergusonovu knjigu, preporuka za sve, njegova autobiografija. Milana s Juri, tu je, ali imamo meč više od njih, tako da je bitna ova pobjeda. Dobro, verovatno se nećete složiti dobrim delom s ovim mojim timom, svako ima neku svoju viziju, ovo je moj, ne osuđujem nikog ko misli drugačije, jednostavno samo imam svoj način razmišljanja i za svakog igrača mogu da objasnim zašto to mislim, ali eto, svako ima neku svoju logiku. Da li mislim da će Kimmich biti naslednik Lama? Pa, jako podsjećam njega, Kimmich je fenomenalan igrač i kad bih birao top 11 svojih trenutno na svetu, Kimmich bi mi sigurno bio u ekipi, dakle... Ja više volim Guardiolu, dobro, okej. Okay. Ronaldo ili Messi, za mene Messi, Portobello pozdrav. Najbolji balkanski trener, pa teško je reći sada. Najbolji balkanski trener svih vremena ili sada.
Jes dobio bar dva pakiranja Jafe, nisam još, čekam. Vjera u džepu od Kina. Dobro, i Kin je definitivno kao zadnji vezni. Njih dvojica su vodili bukvalno ratove u Unitedu i Arsenalu. To su bili dueli neviđeni. Aj bro, kreni. Biramo na Quick Sim. To je to. To je to. To je Quick Sim. To je moćni Quick Sim. Eto, propustili smo ovde potencijalno dva boda, od Empolija smo bolji, ali šta da radimo, jednostavno ne možemo sve utakmice, moramo dovedemo i pojačanja, zato sam ubrzo, smanjila nam se prednost, ali i dalje imamo, i dalje je prednost tu, i čini mi se da su sada svi skautirani i idemo da dovodimo igrače. Dobili smo transfer offer za Milenkovića, PSV nudi za Milenkovića, 29 miliona 400 hiljada, Milenković kod nas igra odlično, 79 rating, 24 godina, napredovaće, po mom mišljenju nema razloga da ga prodamo, ali kao i uvek ide ovako. Ferguson se piše, Sir Alex Ferguson, trener Uniteda, 26 godina bio trener Uniteda čovek. SK question, dakle idemo Milenković, idemo prodaja. I idemo ostaje, mada mislim da ovde nema potrebe za glasanjem, ali ajde da vidimo šta ćete vi reći. Radomir Antić, pa Antić je bio, da, Antić je jedini trener u istoriji koji je vodio Real, Barsu i Atletico, tako da verovatno Radomir Antić. Verovatno Radomir Antić, vodio je tri najveća kluba u Španiji, to je jedini takav čovek u istoriji, tako da Radomir Antić bi rekao za najboljeg trenera ovde u... Nisi bacio Pele u svoj Zim tim, pa nije mi, iskreno ne znam, ne verujem u njegove brojke. Malo sam skeptičan. Ostaje 69%, prodajemo 31, za sad je tako. Jel se kladiš? Da. Nekad, ali nikad ono pretirano, nego samo, eto, čisto da ispratim. Vlahović ili Milenković, pa različite su pozicije. Zidane ili Pogba, jel? Ovo ozbiljno pitanje. Dobro, 75% ostaje, dakle, trećina, odnosno, tri četvrtine želi da ostane, tako da odbijamo ponudu PSV-a. Ne prodaj naše igrače. Prodavat ćemo igrače ako ih bude prodavala Fiorentina i ako vi tako budete izglasali. Dakle, to su jedina dva načina. Ja neću sam ništa na svoju ruku. Idemo da dovedemo ta pojačanja. Idemo da dovedemo. Nismo dobili ništa za... nismo dobili nikakvu ponudu za Igora. Niko ne želi da ga dovede, zato što ne igra. Ali, prosto, mislim da tu možemo bolje. Dobro, Diallo, 20 miliona, Diallo je malo skup za ovo što mi hoćemo, iskreno, i poremetio bi nam to u prvom timu, tako da nam nije potreban takav rating, isto važi za Rauha, tako da oni otpadaju. Sklonit ćemo Gabi, jer imamo Carbonija koji je mnogo realnije da dođe od Gabije koji je tu u Milanu, tako da će Carboni ostati tu. I Nasio 77, ali ne želi da ga proda Sporting, sve i da hoćemo da ga dovedemo, ne žele da ga daju, tako da... ostajemo na šest štopera. Šest štopera su sledeći: Ben Godfrey, Dardai, Koh, Kerer, Carboni ili Valukjević. To su bili vaši predlozi, pa slušam koga dovodimo od ovih igrača, dakle da bude treći ili četvrti štoper, možda budemo doveli dvojicu. U svakom slučaju, evo, pišite ovaj šta... pišite kog igrača želite od ovih. Najbolje... Balkanski trener svih vremena, Ljupko Petrović, pa moguće. Šta misliš o Paulinju, odličan igrač, pozdrav Krona, pozdrav Uroše. Kad će Ultimate Team, imam i to pitanje, dakle, vidjet ćemo, možda u subotom to uvedemo, ali nemam još tu informaciju. Koga dovodimo od ovih igrača, pa čekam da se izdvoje tri imena da napravim anketu. Dardai, Kerer, Godfrey, Kerer, Dardai, Godfrey, Kerer. Pa dobro, vidim da su se tri imena... izdvojila, dakle Dardai, Godfrey ili Kerer. Ja bih Carbonija doveo čisto da ga imamo kao tog četvrtog štopera, ali ajde prvo da vidimo staminu. 56 stamina, Kerer ima 74, Dardai 65, Godfrey 80, dobro, to je sve ok za poziciju štopera. Dobro, idemo, anketa ide. Samo sekunda, nismo završili anketu sa Milenkovićem, to sam zaboravio. Idemo opet, dakle, koga dovodimo? CB. Prva opcija, Godfrey. Jao, jaj, caps lock.
Druga opcija je Dardai. Treća je Kerer. Pa da vidimo, ko će biti pojačanje od ovih igrača. Napravio sam anketu, pišite, odnosno glasajte, Godfrey, Dardai ili Kerer, ko će biti naše novo pojačanje. Dobro, Godfrey može igrati na sve tri pozicije, to je prednost Engleze, medium high, dakle defanzivna je dobra varijanta. 22, mada Godfrey je dosta skup, ljudi, Godfrey je baš puno novca. Godfrey je puno novca, ali ga vi želite. Vi želite Godfreya, 65% želi Godfreya. 22 miliona za Bena Godfreya. Pa dobro, Godfrey, što je najgore, on može da igra i desnog beka. On može da igra i desnog beka, odlazi na Mozziozola naredne sezone, možda je ovo investicija za budućnost. Godfrey vodi 58%, mislim da je jasno. Nemaju šansa stignu ovo Dardai i Kerr. Tako da idemo po Godfreya, između 24,5 i 34 miliona. Ona mi je rešenje za centralnog beka i za desnog beka i ako pređemo na 3 pozadi u nekom trenutku, on isto tu može da odigra. Imamo 35 miliona. Tako da idemo dovedemo Bena Godfreya iz Evertona. 22 miliona, navodno 24,5. Pokušamo da ponudimo na početku Evertonu. Ne bih preko 30 miliona davao jer mislim da je previše. Publika je izglasala. Ja sam recimo hteo Dardaija, ali Ben Godfrey je vaše rješenje. Evo, 25 miliona za njega, da vidimo da li će biti dovoljno. Da, saže mnogo, saže 33 i klauzulu ćemo da sklonimo. Ponudit ćemo 27,5 miliona. Da vidimo da li će to biti prihvatljivije. 36 i 700, probat ćemo 28 i 10% od naredne prodaje. Mislim da je mnogo skup. Želimo da trošiš pare, zato glasamo za Godfreya. Pa dobro, možemo da potrošimo ovaj novac jer nemamo više praznih rokova u ovoj sezoni. Dakle, 28 miliona i daćemo klauzulu 10% od naredne prodaje. Žele 28 i 800 i 15%, evo neka bude 28,5 miliona i neka bude 15%, mislim da je to ok, da smo se našli, da. Dobro, evo, malo smo na procenat ispregovarali ovde za Godfreya, 15% će ići Evertonu ako ga budemo prodali, ali jako dobra stvar sa njim, igra čovjek na tri pozicije, mislim, piše da može igra na tri pozicije. Idemo da ispregovaramo sa njim, on ima 55.000 platu, bit će important. Biće dosta u dotaciji, igraće umjesto, dotiraće sa štoperima, ugovor ćemo mu dati na 5 godina. Eto, dovodimo Italijana, dovodimo Engleza u Italiju, nije baš česta situacija, ali dešava se, sklonit ćemo bonus i mislim da bi ovo trebalo bude ok. Cifra 35.500, doveli smo igrača, prvi put daješ klauzulu, pa da, zato što, eto, moramo malo da uštedimo. Dobro, taj deo smo završili. Tilo Kerer otpada, Dardaija i Carbonija ću ostaviti ovde jer računamo na njih za potencijalnog tog četvrtog štopera kog ćemo dovesti kada budemo verovatno dovodili, kada budemo prodavali Nastasića, ali ajde o tom potom. Idemo sad i na poziciju desnog beka, mada ne znam koliko sad imamo para, sad su pare problem, para nema, 6 miliona 700.000. Uopšte za beka ćemo realno imati 10 miliona. 10 miliona ćemo imati za beka, ali ajde sačekamo malo da se potencijalno neko proda, da zaradimo novac, ne moramo da jurimo, Ben Godfrey nam je pojačanje i ide odmah na klupu, naravno Godfrey će sa klupe igrati, možda protiv Kaljarija bude igrao zapravo u nekom trenutku. Milan je sada prvi, ali imaju utakmicu više. Godfrey će na klupu umesto Nastasića, Nastasić ide na počinak ovde, što bi se reklo. I dobro, idemo da imamo plan treninga Godfreyu. Moramo da ga igramo dosta često. Godfrey, evo ga. Development plan. Igraš kup, eliminisani smo iz kupa, izgubili smo od Venecije 3-2 na početku u prvoj epizodi. Šta je to klauzula? Pa to je klauzula za od naredne prodaje, dakle taj procenat što vidiš. Dakle, ako mi prodamo Godfreya, od cifre koju smo zaradili od Godfreya, 15% ide Evertonu. Dakle, eto, to je
To je ta kao prodajna klauzula. Klauzula ti je deo ugovora, eto, ta, konkretno ako te zanima šta je prava reč. Sweeper ćemo staviti Benu, tako da, eto, nek se razvija. Dobro, protiv Kaljarija da završimo prelazni rok, dakle svim će trebati dok ne završimo prelazni rok. Imamo još par dana, imamo ovu jednu utakmicu koju ćemo dužu simulaciju, reći ćemo u odličnoj smo formi. Piše na autobusu lasta pone leti, to je Karlice sa ovim komentarima, genijalan. Što nisi dao 25% ako najlakše smanjiš cenu, pa vidjet ćemo da li ćemo ga, možda ga budemo i prodali u nekom trenutku ako bude dobra ponuda za njega. Sledeće sezone sa 3 nazad, vidjet ćemo šta očekujete od ovog meča, reći ćemo, fokusirat ćemo se na pobeđivanje. I dalje, da li ste sigurni u sebe oko kvalifikacije, da li ćete se kvalifikovati, reći o momci veruju da mogu da se kvalifikuju. Kakav je Diaby za Leverkusena? Dobar, ali nema baš idealan šut što se mene tiče, brz, dobar dribler, ali šut mu nije tako dobar. Može sledeća karijera bude Arsenal, može ako izglasate. Dobro, Kaljari, nešto su menjali, Caceres će igrati, Godin, Dalbert, Farago, Olivia, da, nismo dobili prilično lako prošli put, ali hajde da malo promešamo karte za ovaj meč, dakle, ko nije dobio realno previše šanse, Sotil nije dobio priliku, evo šansa za Sotila, i ostalo ćemo sve da ostavimo kako jeste, Sotil neka krene sa levo krila, nećemo previše da menjamo, s obzirom da nas je Milan prestigao, ali kažem imamo ovaj meč više od njih. Igraš FIFA turnire, igram. Može predlog za karijeru slabiji tim, pa evo recimo sad šta znači slabiji tim, ali evo u Engleskoj je Leeds interesantan. Igraš Ultimate Team, ako bi mogao bi ga snimati, igram Ultimate Team, streamao sam i Ultimate Team za vikend. Igrao sam Weekend Ligu. Završio sam na kraju 16-4, Weekend Ligu na streamu sam bio 6-0, tako da sam bio zadovoljan, to je rank 3 do duše, 16-4, dva tipa su stvarno bila bolje od mene, dva sam izgubio tesno, tako da to je neki moj ovaj maks. Što neko piše Timo TV-a, veliki potencijal, ne dovodimo još rezervnog napadača, imamo sa Sarko Korina, idemo, uvek dovodimo igrače koji su nam potrebni, poziciju koja nam je potrebna. I tako gledamo ovde prilika, 1-0, Kasu Vili, kako igra ovaj čovek, znamo koga nećemo prodavati. Si vidio došao je u Fiorentinu i Kone iz Lila, da, to će vam biti prvo povećanje u narednoj sezoni, u tamanu mesto Kaljehona. Dakle, igraće i Kone, Vlahović ovde 1-1, Keita Baldera je gol, i Kone, Vlahović i Gonzalez će biti trozubac u napadu. A verovatno ćemo, možda moguće ćemo preći i sa pet pozadi da igramo, da igraju i Godfrey, Milenković i... I kvarta, vidjet ćemo još. Mi je nekako bez veze da ne igra Godfrey. Jer smo ga platili, smo ga suvim zlatom, a glupo je da se je na klupi za te pare. Licija Eksa jeste. Dokle stream, dok ne završimo ovaj prelazni rok, ovde prilika. Kaljehon 2-1. 2-1 Jose Kaljehon. Da li ima šansa za United da budu top 3? Jako teško. Iskreno ne verujem ni da će biti u top 5, ali... Vidjet ćemo. Veliki potencijal ima li je Koh, Philips i Rafinha. Da, Rafinha inače će biti novi igrač Bayerna na ovo leto za 50 miliona eura ili funti, nisam siguran, prelazi u Bayern München. Dakle, to znači da Koman neće produžiti ugovor sa Bayernom i prosto doveli su novog igrača. Sjajan je Rafinha, najbolji igrač ove sezone Lica i veliko povećanje za Bayern. On, Gnabry i Sané će biti taj krilni trojac koji će se rotirati. 5-2-3 formaciju, imaš sve pozicije, pa i ja razmišljam o tome naredne sezone. Gde će Vlahović da ode, veliko je pitanje. Ovde šansa, 3-1. 3-1, Vlahović, još jedan gol, nastavlja da rešeta. Možda spamujemo, dovodimo Mbappe, obanovat ću vas. Vas neću, obanujem, vas neću. Vi ste tu zaista redovna publika, ne smem da vas banujem, da se ne naljutite. Bajem prvi put ovde igrača da nije iz Bundesligije. Pa dobro, vole oprobane igrače, meni je to skroz okej. Idemo
jump to result, 3-1 kraj, dobre. I eto, dali smo šansu malo i Sotilu, dobili smo ovde 3 bode i bit ćemo prvi i nakon ove epizode. E sad, da završimo ove transfere. 76 nam je rating, iz nekog razloga nam rating opada, nisam siguran zašto i šta to još treba da uradimo. U development, morat ćemo da aktiviramo verovatno akademiju, da dovodimo igrače, to nam je bitno. Brand exposure, ne možemo da vežemo 3 clean sheet away, nema šanse. Copa Italija smo ispali, Continental Success nemamo. Dobro, ništa, aktivirat ćemo scouta posle ovog prelaznog roka, ali prvo da vidimo što se tiče štopera, šta ćemo da radimo. Čekamo potencijalnu ponudu za nekog. Dali smo samo Godfrija, nismo imali toliko aktivan prelazni rok. Ponuda za Giacomo Bonaventuru. Sevilla želi Bonaventuru, u 32 godine, 14 miliona nude za njega. Hteli smo da ga prodamo u Aston Villa, naredne sezone, dakle Bonaventura, ali želimo ga do kraja godine. U tome je stvar. Ja ga želim do kraja godine, igra zaista dobro za nas. I ne bih prodavao kapitena posljednji dan praznog roka, iako objektivno da nije kapiten i da nije Bonaventura legendarni igrač, bi ga verovatno prodali, ovog puta ćemo samo odbiti, iako bismo ga prodali u realnim okolnostima, Bonaventuru sad nećemo davati, ako dobijemo ponudu za njega posle praznog roka da ode u junu ili julu odmah, onda ćemo prihvatiti, ali ove sezone ostaje. Jer ostavimo bez Torire, ostavimo bez Odriozole i onda ćemo odati dosta... Tim će vam izgledati potpuno drugačije u narednoj sezoni, ali sad ova ekipa radi dobro. Prvi smo i ne treba nikad menjati ono što valja. Prodaj mat. Još koliko si imaš, evo još ovih par sati. Ako ne dobijemo ponudu ni za koga do prvog, dovešćemo nekog mladog beka do 10 miliona i onda ćemo platiti skauta za akademiju i tu ćemo završiti stream. I ostaje još jedan sat. Pojačao se Napoli, Mole, Grimaldo, Mata. Ostaje još jedan sat. Dakle, 10 miliona nam je cifra. Idemo ovde na Transfer Hub, idemo da pogledamo. Dakle, Couto, 2 miliona 300, Balde 2700, Buta 7 miliona, Renš 8,5, za njega novca nemamo, nažalost, iako bi ja njega doveo, ovi dolaze svi momci u obzir, i Buta nam je dosta skup. Bage, Ristovskog nećemo zbog godina, želimo se fokusirati na mlađu ekipu, za Dagbu pada nemamo sada, nemamo pada ni za Daloa. Kalulu je možda interesantan, može igrati i štopera, Muldur, isto ok, i Sopi. Dakle, imamo 7 štopera, Couto, Balde, Buta, Vage, Kalulu, Muldur, nekog ćemo dovesti od njih, verovatno će biti desni bek, ali pišite koga želite da dovedemo. Od ovih 7 igrača, ovo su bili vaši predlozi za beka, za rotaciju, dakle, Sopi, Muldur, Kalulu, Vage, Buta, Balde, Couto, ko će biti naš novi mladi bek? Ajde da vidimo 3 imena da izvojimo, pa da napravimo glasanje. Dobro, imamo za sad Muldura jednog. Ko će biti naš novi mladi bek? Muldur, Buta. Hoćete Butu? Dobro, Buta je u razgovoru Muldur. Ajde, imamo jednog Muldura, samo Buta vodi baš ubedljivo. Mislim da ovde čak neće ni biti. Ovde neće ni biti glasanja, jednostavno svi pišu Buta. Ok, idemo po Butu. Između 8,5 i 13 miliona, možda neće imati novca za njega. Ponudit ćemo 8,5 miliona Antwerpenu. Jednostavno previše, svi u komentarima žele Butu, nema kakvo glasanje da bude. Ponudit ćemo 8,5 miliona za gospodina. Traže 11. Odbićemo iz prostog razloga, posljedno su nam pare za akademiju. Moramo da imamo novac za akademiju, jer nam je to zadatak da dovedemo 4 mlade igrače iz akademije, tako da treba nam scout. Ne, ili već imamo jednog scouta, čini mi se, imamo scouta. Ali ovo je svejedno puno para, ponudit ćemo 9 miliona. 9 miliona i sell on close 10% od naredne prodaje, da vidimo da li će ovo da ispuni cifru, neće. Probat ćemo 9,5 miliona. I... ne žele nikakvu klauzulu.
submit oferte da vidimo da li je to ok i dalje za G11, da probamo 10 miliona. Da nam ostane barem 400.000. I 10 miliona, evo, dogovorili smo se. Da, Igora u zamenu, ne bih hteli Igora u zamenu, nema šanse. Jer nije igrao Igor uopšte. Buta, 10 miliona, dobro, ok. Da vidimo kakvu ćemo mu platu dati. Želi da bude rotation, to je skroz ok, bit će rezervni desni bek. Imaće ugovor na 5 godina, ćemo dati njemu. Klauzulu ne želimo i on želi ovakvu platu, što je ok, to ćemo da prihvatimo. Tako da smo završili sa transferima, Aurelio Buta je naš novi igrač. Sklonit ćemo ovde neke igrače na koje ne računamo, na ove sve igrače potencijalno računamo i zato ću ih ostaviti ovde u glasanju. Tako da, neko ostanu tu za neke naredne prelazne rokove, da prosto ne moramo ponovo da vadimo igrače iz naftalina, a Bute ide sajedno sa Godfrijem na klupu, Venuti ide nazad, odnosno ide ovde u ovaj deo ekipe. Zagorski nam je 80 sada. Zagorski je 80, napreduje, Gonzales je 80, to je isto fenomenalno. Šta mi što niko je ugavio Barcelone, pa Barcelona ima mnogo talentovanih igrača, ako sve to Čavi lepo posluži za koju godinu, za dve godine će Barca biti ona stara. Idemo Butu da stavimo u drugu ekipu, Venuti će biti levo i sad nemamo nikog ispod 72, osim Svilara i Igora do duše. Ovde će u stvari biti Godfrey, Nastasić. Da, sad nam je Svilar najslabija tačka, ali Svilar je mladi igrač, on će napredovati, tako da smo mirni što se toga tiče. Dobro, ok. Imamo sada sređene dve ekipe, dobro ovo sve izgleda. I to je to, završen je prelazni rok. Kako se izvani time finishing, klikneš dugme za šut, sad ne znam da li ti je kocka ili krug, i kada igrač animacijom udari loptu, tad klikneš još jednom, ja to ne volim. Igor Loan Offer, dobili smo ponudu za njega od Raja Valjekana, dve godine pozajmica, ali ja želim da ga prodam. Želimo novac od njega, nećemo ga pozajmljivati. E sad, idemo da pregovaramo, da vidimo da li možemo da ga prodamo. Probaj ovo neko, kao da si lično u pregovorima bio. Pa iskreno, ne verujem da bi ga prihvatili zato što ne igra, ali evo, prodat ćemo ga naredne sezone, neko ostane kod nas da se razvije možda još malo. Ne, ovo je pozajmica dve godine. Po meni u prvi postavi zaslužuje bude Godfrey, ali imamo Milenković i Kvartu koji igraju odlično u tandemu, prvi smo na tabeli. Nećemo ga ipak pozajmljivati, želimo da ga prodamo, dakle ako dobijemo dobru ponudu za njega, onda ćemo ga prodati. Dobro, ovde pogledamo tabelu, 22 kola, dakle ostalo je još 16 kola do kraja. 16 kola, ima još mnogo da se igra, najbolji smo napad lige, 55 golova, ali odbrana kao što vidite najgora u top 8 ekipa, imamo najgoru odbranu. To je došao Godfrey da popravi i dobit će sigurno priliku Godfrey u nekom trenutku. Imamo bod više od Milana, 4 više od Atalante i 6 više od Intera, 6 više od Juventusa i 11 više od Torina, a čak 14 više od Verone, a cilj nam je da budemo u top 6 ove sezone. Ali očigledno napašćemo titulu, pa kako bude, pogledat ćemo kako izgleda i lista strelaca, a pogledajte kako tu Vlahović je ispred Vardija koji ima 13 golova, 11 ima Rafa, Insigne 10, 10 ima mnogo igrača, a iz naše kluba tu su još Kasovilisa i Gonzalesa po 9 golova. I Kaljehon sa 8, dakle zaista imamo napad koji rešeta. Što se asistencija tiče, zaista igramo timski. Bonaventura, Vlahović, Torira 8-8-7, Gonzales i Kaljehon 6-5, Kasovili 5, dakle to je fenomenalno. I Zagovski 7 clean sheetova, Zagovski dobar, ali su nam posljednji clean sheetovi u gostima vezani, da bismo završili posao. I dobro, idemo još da pogledamo akademiju i tu ćemo da završimo, dakle youth staff. Moramo prosto da dovodimo mlade igrače. Mislim da imamo ovog skauta jednog. Imamo. Setup Scouting Network. Želimo iz Italije, eto, talente. Imaćemo za 9... Stoji ne sada na 9 meseci, neka bude 6 meseci. Čisto da ispunimo taj zadatak. Dakle, svakog meseca ćemo dobijati izveštaje. A para više nemamo. Sve smo potrošili. Sve smo potrošili. Dakle, para
Para nema ni za lijek, što bi se reklo, evo neka bude ovako. Eto, poslali smo i skauta i to smo završili, dakle 7-7 prelazni rok smo napravili. Jesmo stavili Butu u rezervnu postavu. Jesmo, tu je Buta, tu je Godfrey, Pulgar, Lukić, sad i klupa deluje baš onako respektabilno. Imamo dobar roster. I dobro, da vidim samo još da priletim komentare. Dani Alves u Barsi, šta misliš, pa dobro pojačanje za njih. Eto, ali malo tužno što sa 40 godina, iako je on i dalje vrhunski sa 40 godina, mora onda dođe da pomogne, ali dobro. Čekam, Bobo dođe, idemo vređamo Jovetić i Boatenga, dede, to je klasika, uvek isprozivamo Karlicea i Hertu na svakom streamu. Ne možeš da ih dovedeš u ekipu, možeš samo da nađeš sve prihvate i pa to ću da uradim. Karlica Poplan jeste od prvog streama tu, to ja radim sa Akademijom, pa da, ali dobro, možemo da dovedemo nekog interesantnog svakako. Dobro, ovde ćemo završiti stream, to bi bilo to. Hvala svima koji ste bili tu, naredna epizoda za 2 dana, 5. epizoda, završavamo prvu sezonu, ja mislim da ćemo stići da završimo prvu sezonu, a od naredne nedelje kreće druga, vidjet ćemo da ubacimo i taj stream potencijalno vikendom sa Ultimate Teamom, ali o tom potom. Do tada hvala svima koji ste bili tu i viđamo se za 2 dana, pozdrav za celu ekipu.